Se nekako je dobio spidovi.
Treće grupe oni moraju igrati, kužiš? Ma, moraju igrati, da. Damir je prvi nositelj turnira, Marin znači oni drugo. Oni kuvaju, imaju. E, imaju, mix. Tako, da. Oni su, da.
Ajmo, Mate, pamet! Jesi ovaj... Ihor.
Ajme Stjepane! Ajme, ajdeme, idemo! Ima šansu za 7 ekipu iduće godine.